Dobar vam dan, lepi moji, najlepše moje. Danas ćemo da spremamo gulaš. Gulaš je u principu najlepši kad se pravi sa kombinacijom svinjskog i junećeg mesa. Međutim, s obzirom da su različiti tipovi mesa, onda nam treba duže vreme da se juneće meso da omekša. I onda ću ja to da zbrzim samo sa svinjskim mesom. Kupila sam ovde 2 kg seckanog svinjskog. I u principu za gulaš bi trebalo da ide koliko mesa, toliko luka, međutim neću. Stavit ću 1,5 kg luka sam očistila. Treba nam jedna šargarepa i od začina mleveni biber, aleva paprika, lorberov list, začin C i beli luk. Pravit ćemo na masti. A ono što ću ja sad da radim je da stavim da se otopi mast. Ovako. Nema rano je treba da u isto vreme da iseckamo luk i meso da se stavi. Znači stavit ćemo mast. I ja ću da iseckam luk, a luk ćemo da seckamo na rebarca. Znači ovako. Popreko. I ovako. I kad iseckam luk, u isto vreme stavljamo i luk i meso. I to se onda radi na polovini vatre, na srednjoj temperaturi. Znači to je jelo koje koliko god da se trudite ne možete da ga spremite na brzinu. Kažem, ovo je još skraćena opcija zato što imamo samo svinjsko meso, ali će da traje. Doduše i količina je prilična, ali prosto koliko ljudi toliko klope, tako da kod mene ne može manje. Znači sad ću da iseckam ovo meso, ovaj luk, pa se vidimo posle. Jedno 10 minuta kasnije iseckali smo luk i sad ćemo znači u isto vreme da stavimo luk i meso i na pola, rekli smo. Razlika između mučkalice i kafanske mučkalice, između kafanske mučkalice i gulaša je u tome što u gulaš ne ide paprika i ne ide paradajz, što ide u kafansku mučkalicu. Ko je gledao klip ova moja mučkalica, tu ide samo luk i meso, ali u drugoj varijanti drugačiji je ukus i potpuno je drugačiji tip jela. A ako pričamo o kafanskim formama, u kafansku mučkalicu ide znači paradajz, paprika, luk i meso. To bi da se dobije na volumenu. A gulaš, meso, luk i to je to. Ja volim da naredam jednu šargarepu jer mi je to lepo. Ona ne menja ukusa. Šargarepa i ja smo u ljubavi, tako da gde god mogu da je spakujem, spakovat ću je. Krompir pire, rezanci, baren krompir, njoke, u ovom slučaju njoke. Meso ovo nam se, sad će da se otopi i sad ćemo da ljuštimo ovde. To je to. To je sad gomiletina namirnica, ali će to u toku dinstanja da se slegne. Isplakala sam partiju, sam iseckala luk, ali dobro. I kamerman je isplakao partiju. Kao što rekao, posolit ćemo. Stavit ću par listova lorbera. Beli luk. Biber.
i alevu papriku stavljamo na sam kraj i vegetu naravno. Par minuta pred kraj ću da izrendam ovu šargarepu jer će ona da nestane isto tako za čas. Znači ovo sam sad stavila na najjače da bi se otopila mast. I sad ću da smanjim na pola i laganica poklopim, pa radim druge stvari, pa priđem pa promešam, mada to neće da zagoreva jer je današnji luk potpuno prepun vode. Pa opet tako, pa jedno sigurno sat i po. Kao što vam rekao, to je sad puno vode. Evo vidite kako pliva. Dinstam ovo poklopljeno da bi ovaj luk nestao. I sad je prošlo recimo 35 minuta, pogledala sam na sat kad sam stavila ovo na ringlu. Znači od mogućih 9 na 5 smo stigli. Nismo stigli nego na 5 se krčka, znači na malo manje od pola. I trajaće još. Prošlo je sat i po. Dakle i to je malo. Kao što vidite, luk se rasformirao skoro potpuno. Znači treba će još vreme da ovo ne bude ovako retko. I ništa, dinstamo se dalje. Sad u ovom momentu bismo mogli recimo da izrendamo šargarepu i da ispakujemo ovo. Sad ćemo nju da dodamo i ona će za čas da bude gotova. Taman otprilike koliko mu vremena treba još malo da se zgusti i da privodimo ovo kraj. Naseckamo beli luk i to nam bude spremno da budemo završili za par minuta. Tu smo pred finišem i sad ću da mu stavim biber. Biber, alevu papriku i začinite. Da promešamo to da počne da liči na gulaš. I ovdje sam onu jednu glavicu belog luka isekla. Znači još 5 minuta da krčka i završeno smo. To vam je ravno, samo da vidim koliko sati. Bilo je 20 do 5, znači da, 2 sata ravno. 2 sata ravno. Možda bi trajalo kraće da ovaj luk nije pun vode i da meso nije puno vode, ali ne vredi ono kad počne da se dinsta, bude ko supa, pa mu treba vreme da se ukrčka. Posolimo vodu i sad ćemo da stavimo njoke da se skuvi. Evo je gustina na koju ćemo da ugasimo. I samo ću da ga poklopim, da se ukrčka još malo. To nam je ok, znači rekli smo 2 sata. I to je to. Ovdje će sad, ja mislim da to, sad će da prođe. Sad ćemo da ih izvadimo.
da sipamo gulaš na njih. I da se pravimo da smo u kafani. Evo ga naš gulaš, lepi moj i najljepše moje. Da, traje, brate, traje. Rekoh 2 sata. Ali što bi ono rekli, vredi truda. Ljubi vas i voli vaša Zorka, pa do gledanja.